Većina vas je upoznata sa uzgojem u zemljanim gredicama ili imate oko sebe iskusne baštovane koji će vam pokazati kako da plevite, zalivate ili zagrćete biljke u zemljanim gredicama. Ali permamodeli su na neki način nepoznanica za većinu baštovana, pa ću vam u ovoj epizodi pokazati kako da plevite, zalivate i zagrćete biljke u permamodelima. Zapravo danas pričamo o održavanju permamodela. Prva tema koju ću da obradim jeste plevljenje permamodela. Ako ste već uzgajali u zemljanim gredicama, onda imate potrebu da okopate zemljane gredice i da se rešite svake divlje biljke, odnosno korova na samoj gredici. To nije problem sa permamodelima. Divlje biljke vam ne predstavljaju problem zato što konkretno, evo pokazujem ove dve gredice sa lukovima na kojima ima puno divljih biljaka, jer biljke u permamodelima rastu u nadzemlju, u samim permamodelima, a divlje biljke probijaju odozdo. Ovakve gredice su korisne zato što su biljke koje su okružene divljim biljkama zapravo zaštićene, evo konkretno ovi lukovi od lukovog moljca, lukove muve i lukove zlatice. Sva ta tri insekta nam prave velike probleme sa lukovima. Ove divlje biljke kontrolišem jednom u 2 do 3 nedelje. Recimo pre 2 nedelje ja sam obradila trimerom i makazama, to je jedini alat koji vam treba u ovakvoj bašti. Ove gredice za 3 nedelje su ponovo probile divlje biljke. Divlje biljke će probijati još izvesno vreme. Polako i njihova vegetacija usporava i u jednom trenutku sve vaše uzgojene biljke, dakle ovi lukovi će nadvladati nad permamodelima i jednostavno neću imati neke velike potrebe da ih obrađujem, odnosno da uklanjam sve ono što je izbilo oko njih. Sada ću vam pokazati kako ću na jednostavan način da sredim ovu gredicu. U bašti koristim Ako trimer, možete bilo koji trimer da koristite, neki najjeftiniji koji nađete recimo u prodaji. Jako je bitan nož koji je uzak. Dakle, taj uzak nož mi pomaže da obrađujem permamodele, pa čak i da ulazim unutar samih gredica zato što je kratak i ne može da povredi moje biljke. Drugo što vam je potrebno jesu neke oštre makaze. Ja koristim voćarske makaze jer mi ne čupamo korovske biljke, sada ću tako da se izražavam u permamodelima, mi ih samo režemo i obaramo. Svaka biljka koja raste na vašem permamodelu je zapravo vaš resurs i ona dalje hrani vaše permamodele. Vidite, pirivina probija ovaj permamodel i nalazi se oko lukova, ali pirivina je moj resurs. Ja ću je sada samo rezati makazama. Vidite ovako. I obarat ću je oko lukova. Pirivina je resurs za kalijum i silicijum. Kada se razgrađuje, ona diže imunitet lukova. Nju koristimo za mnogo preparata. I sada na licu mesta imam vrlo dragocen resurs. Evo ovako je obaram, na taj način dižem nivo permamodela i ujedno permamodele hrane. Ne morate pirivinu da čupate, ona ima jako dug koren, dakle to je neki uzaludan posao, samo je režete i evo ovako obarate oko lukova. A drugi način je da trimerom uđem unutra između redova, to mi je najbrži način, i samo prođem red, vidjet ćete sada. Koliko mi je sekundi trebalo samo da obradim jedan red. Zapravo sada ću srediti ovu gredicu pred vama, ali je najvažnije da razumete da divlje biljke nisu problem, da je održavanje kompletne ove bašte meni najjednostavnije, ja sam bila u zemljanoj bašti, recimo da sve permamodele prođem i na ovaj način ih obradim, oborem travu tamo gde je malo prerasla, jednom u 2 nedelje, potrebno mi je možda nekoliko sati. Ipak ja imam 98 permamodela, to je veliki broj, dok recimo vama će, ukoliko primenite ova 2 alata, trebati nekih sat vremena za održavanje permamodela, odnosno za plevljenje. Prošla sam trimerom između redova i sada ću samo ući makazama i eto, treba će mi možda nekih 5 minuta. Ujedno i zagrćem ovaj permamodel, odnosno obogaćujem ga resursima. Svoju sam gredicu sredila za 10 minuta. Videli ste kako je malo pre izgledala, a kako izgleda sada. Ovo je sasvim dovoljno oboreno
i da se da ove uzgojene kulture dođu do izražaja. Šta sam pritom dobila? 10 minuta sam uložila u sređivanju ovog permamodela. Pritom dobila sam resurse na licu mesta. Dakle, oborila sam divlje biljke kojim sam malčirala dodatno ovaj permamodel. Umesto da dovozim sa strane travu, imala sam je na licu mesta jer želim da promenite svest o divljim biljkama. Recimo, pirevina na zemljanim gredicama je otimač hrane. Pirevina na permamodelima je resurs. Ona hrani vaše permamodele, hrani i brani vaše biljke zato što im podiže imunitet. Za ovih 10 minuta radila sam usput i pregled biljaka, pregledala svaku, videla sam da li su napadnute, da li postoji neki problem, a luk je kompletno zdrav zato što su ga sve vreme i čuvale ove divlje biljke. Zapravo, ova metoda je ključna za zauzete ljude poput mene. Da bih okopala ovu gredicu, trebalo bi mi sigurno više od 2 sata. Ali ja sam za 10 minuta rešila situaciju na gredici, odnosno oborila ove divlje biljke. Nisam nužno morala da ih obaram da bih imala plodove, ali sam usput iskoristila njih da nahranim svoj permamodel. Pa tako svako ko je zauzet, ko recimo ima, na primer, 10 permamodela, on s lakoćom može da ih održava. Zato što mu je potrebno malo vremena za tako nešto. Mi danas pričamo o baštovanstvu koje treba da bude prilagođeno zauzetom čoveku. Jer ja sam uspela upravo uzgojem u permamodelima da ga prilagodim sebi. Uzgoj u permamodelima podrazumeva promenu svesti. Ukoliko ste zauzeta osoba i nemate puno vremena za okopavanje bašte, najvažnije je da prvo pristanete na tu promenu svesti. Jer sama informacija da divlje biljke nisu problem, već vaš resurs je ključna u uzgoju biljaka u samim permamodelima. Jer najvažnija stvar da sa lakoćom zapravo uberete svoje plodove. Recimo, ovaj spanać ću sada ubrati, nijednom ga nisam okopala. Zapravo, on je nikao u tunelu okružen već malčiranom gredicom i na taj način nisam uložila ni malo vremena u održavanje tog spanaća osim zalivanja. Postavlja se pitanje te ključne promene svesti, da li su ovakve bašte vama na prvi pogled zapuštene, na koji način posmatrate takve bašte. Zapravo, tu se postavlja pitanje da li je jedna livada zapuštena, da li je šuma zapuštena. Zapravo, u ovoj bašti su zakonitosti prirode primenjene na jednom mestu. Jer kako vam ovakva gredica štedi vreme? Štedi vam tako što na licu mesta imate 5 bioloških metoda. Ova bašta je nahranjena, ove gredice su malčirane, kompletna organska prihrana je na licu mesta urađena zato što koristite svoje resurse za ishranu. A biljke su na taj način mnogo otpornije. Svaka sezona nam je sušnija, toplija, imamo jako mnogo toplotnih udara, a ove biljke na ovaj način uzgojene mogu da izdrže sve ekstreme. Evo, pogledajte ovu gredicu, ovde je jaka dinamika setve. O dinamici vrlo često pričam i ona je prisutna u svim našim projektima bašte. Zapravo, ove predkulture koje su ovde posijane su vrlo brzo pokrile samu gredicu, tako da divlje biljke uopšte nisu imale nikakvu šansu pored njih, zato koristimo sisteme za brzi uzgoj. Recimo, na ovom mestu ni jednom nisam ušla da oplevim niti jednu divlju biljku, sada ću imati berbu prvih kultura, glavne kulture su ubačene, iza glavnih kultura imaju postkulture. Dakle, na jednoj gredici ću imati 3 puta berbu, a da osim zalivanja i naravno setve nisam imala nešto mnogo obaveza. A znate koliko je teško pleviti mrkvu, okopavati, spanać, luk ili tako te sitne kulture, to zaista treba jako mnogo vremena. Prema tome, ovakve gredice su meni uštedele mnogo vremena koje zapravo nemam, a to vreme sam usmerila u drugi kreativan rad. A sada je vreme da vas podsjetim da su još 2 dana dostupne za kupovinu nove verzije projekata bašte. Projekat bašte od 10 gredica i projekat Balkon bio bašte za sve 3 klimatske zone. U pitanju su gotova rešenja gde je kompletna setva i sadnja ucrtana, unapred snimljena i isplanirana, snimljena je putem vodiča. U pitanju su doživotna rešenja koje možete
doživotno da postavite u svojoj bašti, jer je rotacija projekta objašnjena u samim vodičima. To je proizvod koji nema rok trajanja, zapravo ga možete postaviti sada, za 5 ili 10 godina, onda kada odlučite da postanete baštovani, ali je rok za kupovinu ograničen. Sutra u ponoć zatvara se prodaja projekata i oni više neće biti dostupni. Više informacije o tome možete da pogledate putem linka koji će biti postavljen u komentaru ispod ove epizode, a sada ćemo se baviti zagratanjem biljaka u bašti. Sve biljke u bašti se povremeno zagraću. Kada su u pitanju zemljane bašte, one se okopavaju i nagraće se zemlja preko biljaka i na taj način se zagraću, a kada su u pitanju permamodeli, mi ih zagraćamo svojim resursima. Zapravo se povremeno dodaje seno, trava, bilo koji resurs u vašem okruženju oko samih biljaka. Na taj način se podiže nivo permamodela, ali oni se ujedno hrane. Zapravo sve ovo što stavljate od organskog otpada oko vaših biljaka je ujedno i hrana permamodelima. Prva biljka koja se najviše zagraće ukupno 3 puta u sezoni jeste krompir. Krompir, čim nikne nekih 30 cm, počinjemo sa prvim zagratanjem. Jednako je i kada je u pitanju uzgoj krompira u saksiji, odnosno na balkonima, ili uzgoj krompira u bašti. Ovo je jedan grm, zapravo to je epizoda koju smo snimili, krompir grm sa visokom boranijom. I tada sam rekla, kada se desi prvo zagratanje krompira, ja ću posejati visoku boraniju, to ću uraditi danas, ali jednako se zagraće i krompir u saksijama. Ovaj krompir u saksiji zagranula sam senom, dakle mogu da koristim seno, ali evo savjetujem svima da štedite seno, da ga stavite sa strane za uslojavanje permamodela, već da koristite travu, jer sada uveliko kosimo. Ako vam se trava jedan dan prosuši, može već sutradan da se koristi za zagratanje. Biljke zagraćemo tako što dodajemo travu oko njih, nekih 10 cm visine. Krompir u permamodelima će uvek da raste visoko, zato što je krompir puzavica i kada ga zagranete i 3 puta, on će jednostavno da ode u visinu, ali ako ga zagranete 3 puta, to je sasvim dovoljno. Zapravo na taj način stvaramo jako ugodne uslove za razvoj plodova. Ono što se ne zagraće u bašti su kulture za brzi uzgoj, zato što su one predkulture, čuvari mesta glavnim kulturama, pa ovde su recimo na ovoj gredici već ubačene glavne kulture kao što su paradajzi, paprike, niska boranija. Kada oberem ove predkulture i kada mi se polako pojave te glavne kulture, dakle kada porastu nekih 10-15 cm, tada se radi prvo zagratanje ove gredice. Lukovi se takođe zagraću 3 puta, ali kao što sam malo pre rekla, sada kada sam oborila divlje biljke, ja sam ujedno i završila zagratanje luka. I sada je na red došla ključna tema, a to je zalivanje, zato što je to i najčešće pitanje u učionici. Koliko dugo se zalivaju permamodeli? Imamo 3 načina zalivanja u permamodelima. Zalivanje crevom, zalivanje sistemom kap po kap ili zalivanje prskalicama. Sada ću vam pojasniti prednosti svake od ovih metoda. Ja koristim isključivo crevo, dakle zalivam crevom zato što ujedno radim i pregled biljaka. Kada je u pitanju koliko vremena treba zalivati jedan permamodel. Permamodeli su vam optička varka, dakle kad ih zalivate imate osjećaj da su oni stalno suvi. Zapravo seno u sebe privlači vlagu. Evo, uzmite jedan plas sena, kad je suv možete da ga podignete, kad je mokar zaista ide malo teže, nakon nekoliko dana ide još teže, jer oni u sebe upiju vodu i postaju dozatori vode. Kada prvi put zalivate permamodele, zalite recimo 5 minuta za permamodel nekih 1,20 puta 4 metra. Ali svaki put će vam trebati manje vremena. Recimo, trenutno ulažem neku minutu zalivanja u svoje permamodele i zalivanje radim jednom u 3 dana. Ja ne koristim sisteme kap po kap zato što je ovo velika bašta i verovatno je potrebno mnogo vremena da se on instaliraju, ali mnogo naših baštovana koristi te sisteme i pokazali su se kao vrlo efikasni, naročito za ljude koji su zauzeti. Zapravo ti sistemi se postavljaju na permamodele, dakle na seno. S obzirom da se permamodeli stalno nadograđuju, slobodno stavljajte preko tih sistema seno, nadograđujte te sisteme i potrebno je jednom u 2 dana da pustite sistem na sat vremena. To se pokazalo kao najefikasnije kod baštovana.
I treći sistem zalivanja je zalivanje prskalicama. Zapravo, to je i najveći strah baštovana, da li se sme biljka prskati preko lista. Biljke možete zalivati u svako doba dana. Ja ih zalivam i usred podneva kada je velika žega na 40 stepeni. Zapravo to su neke zablude s kojima ulazimo u baštovanstvo. Nemojte da brinete da ćete oštetiti ili na bilo koji način ugroziti svoje biljke. Vi zalivate biljke onda kada to vama odgovara, kada prilagodite svom vremenu. Zašto su prskalice dobre? Zato što na taj način mi zapravo rešamo feromone. Baštovani koji zalivaju svoje biljke prskalicama nisu imali probleme sa najezdama, što je sasvim logično. Jer kada poleti neki insekt i ostavi svoj feromon na biljkama, prskalice ga speru. Jedini nedostatak prskalica jeste što vam je za to potrebno puno vode, ali ako imate vode, postavite prskalice u ključnim mestima u samoj bašti, samo ih uključite, skuvate sebi kafu ili čaj i uživate u prizoru. Nekada sam i sama bila u zemljanoj bašti, dakle možete da zamislite da je sve ovo bila zemljana bašta i vrlo sam često sebi govorila da robujem bašti, dakle da ne stižem da uživam u baštovanstvu. Danas uzgojem u permamodelima zaista uživam u baštovanstvu zato što je potpuno prilagođeno mom životu. Ali nije samo to, konačno imam svest da radim nešto korisno za prirodu, korisno za ovu planetu, zato što koristim resurse, učim kako se koriste resursi. Jer ako želimo da sarađujemo s prirodom, treba da krenemo od svoje unutrašnje promene. Saradnja s prirodom je upravo ovo. U ovoj bašti je sve usklađeno. Priroda je primenjena na jednom mestu. Svi predatori su nahranjeni. Ostvaren je predatorski lanac. I konačno sve više baštovana koji uzgajaju permamodelima u drugoj i trećoj godini mi javljaju da imaju sve manje i manje najezdi u svojoj bašti. To je zato što su prirodu konačno vratili na svoje mesto. I sve do unutrašnjeg mira. Dokle god sam robovala i dokle god nisam imala vremena ni za šta, nisam imala vremena čak ni da pogledam biljke, jer sam stalno okopavala i stalno nekako dolazila teško do ovih plodova, jednostavno i bašta taj moj otpor nije mogla da prihvati. Onda kada sam počela da uživam u baštovanstvu, sve oko mene je počelo da buja i da raste. Konačno, raj pravimo sami. Pozdravljam vas do naredne epizode.